Kakav je zahtev prema medijima? Šta novinar treba da ima kod sebe kad dođe da radi svoj posao na licu mesta? Da li treba da ima neki dokument? Za novinare nije propisan dokument, za posmatrači su propisani dokumente da imaju, za novinare nije, mi novinare znamo, poznajemo. Dobro, neki ne znaju, a neki terovina. Svi znamo, novinar, ne mora da znaju. Lokalne novinare svi znaju. Ne mora da znaju. Novinar može da dođe da napravi izveštaj, ali novinar ne sme da slika, da snima glasačke listiće, ne sme da snima izvod iz biračkog spiska, može da snima ambijent i izjavu koliko je do tog trenutka izašlo u 9 sati. Izjavu ako zna predsjednik biračkog odbora, on može da vam kaže, ako ne zna. Malo pre koleginica razgovarala sa vama o kontaktima sa vama. Kada su moguće? Kad se čujemo, ona može da me pozove. Ne, kad vi dajete presek? Kad me znaje. Presek se daje za određeni broj biračkih mesta u 8, 10, 12, 14 i 16 časova. Šta to znači određeni broj biračkih mesta? Pa od Republičke izborne komisije, od Zavoda za statistiku, mi smo dobili uputstvo sa kojih biračkih mesta će se pratiti izlaznost. Od određenog broja biračkih mesta se prati... To se ova sa većim brojem upisanih pretpostavlja. Pa, ne mogu da vam kažem, nisu, neka su sa većim, neka sa manjim. Da. Ali odabrana su 5 biračka mesta i sa tih biračkih mesta se daje u tom periodu izveštaj statistici, odnosno Republičkoj izbornoj komisiji, i oni na osnovu toga prate izveštaj. Još ovo. Verovatno. Da, još ovo. Završava se glasanje. Dobro. Recimo, ajde, u nekom selu. Šta se događa? Kad se završi glasanje, zaključavaju se vrata, utvrđuje se rezultati glasanja i u roku od 12 sati komisija je dužna prebrojava se? Naravno. Odvajaju se neupotrebljeni glasački listići, otvara se glasačka kutija, odvajaju se nevažeći glasački listići. Ko to radi? Birački odbor? Birački odbor. Celi birački odbor. A ovi svi tu su, sede, gledaju? Celi birački odbor. Kako se dogovore? Odvajaju se, kad se odvoje nevažeći glasački listići, od važećih glasačkih listića se odvajaju listići po koje ovo za Zvezdu, ovo za Partizan. Koja je koliko lista dobila. Da, za tako, svakoga ima. Tako je, da. Zbir tih pojedinačnih dobijenih glasova treba da dadu ukupan broj glasova koji se... I tamo ima zapisnik. Koji su važeći. To se unosi u zapisnik. Da, tamo ima zapisnik. Zvezda toliko, Partizan tako toliko. Tako je. Metaforu pravim. Tako da ne bude, tako da pominjem neki. Tako je. I sa tim zapisnikom šta se radi? Taj zapisnik potpisuju članovi biračkog odbora i predsjednik ili zamjenik donosi u izbornu komisiju. Izborna komisija... Sam putuje ili? Sam putuje. Može da ide još neko sa njim u kolim? Može, celi birački odbor može da dođe. Autobus. To kako se snađu. Može da dođe i da prisustvuje predaji i utvrđivanju rezultata glasanja na tom biračkom mestu. I sad, ja bih rekao da sledi ništa manje lak posao. Dalje. Pa gledajte, lak je posao ako se logički računski podaci koji su navedeni u zapisniku slažu. Da. Znači, svi ti podaci o broju neupotrebljenih glasačkih listića, o broju upotrebljenih glasačkih listića, o broju nevažećih glasačkih listića, o broju listića koje je dobila svaka izborna lista, kad se to sve složi, to je milina. Ako, daj Bože, bude tako. Ja ako, kažem, da, ako bude nekakvih nepravilnosti, kome se prigovara? Nepravilnosti, ako se uoče, komisija ima, postoje lake i teške. Ako Zvezda vidi da je bio ofsajd, a priznat gol, šta radi? Možda piše prigovor. Vama? Da. I donosi vama? I kad se taj prigovor rešava? On se rešava u oko 72 sata. Kad ste vi u obavezi preliminarne rezultate? Je li imate obaveze ili kad završimo? Pa zakonska obaveza je 96 sati. Da u roku 96 sati komisija utvrdi rezultate izbora za lokalne izbore. U tom roku treba da zbirni izveštaj da dostavimo Republičkoj izbornoj komisiji.
Međutim, moguće je da se desi da se negde ponovi glasanje, da se uloži određeno pravno sredstvo, prigovor ili žalba. Da. I kad se sve to bude rešilo, onda nakon toga, od toga se računa 96 sati i u tom roku se daje, utvrđuje konačan izveštaj i objavljuje kako za lokalne izbore, tako i za republičke. Ovo je bio pravi bukvar izbora. Mnogo hvala na tome. E sad samo amandman. Jedan ovi listić. Bilo je predloga da se prijavljuju policiji. Nema, da li vi... nema potrebe što bi vi prijavljivali policiji. Ništa vam, šta će vam policija sa tim? Oni kažu evidentiraju i vama šalju neku informaciju. Ne, ja za tu informaciju ne znam. Mi do sada od policije nismo dobijali nikakva obaveštenja ili izveštaje o tome da neko nije na adresi, to... Znači da ne trošim impulse. Možete da vi da radite šta hoćete, da. Ali to, kao što sam vam rekao, niti to može da se zloupotrebi, niti neko može na osnovu toga da glasa, jer se glasa glasačkim listićem, a ne glasa se ovim obaveštenjem. Razumemo.